Beogradski maraton se bliži. Možda vam nikad nije palo na pamet da postoji škola trčanja u našem gradu i možda ste od uvek mislili da vi to ne možete i da je to jako teška, duga trka i naporna. Jedan od slogana Beogradskog maratona jeste, dakle, možeš ti, možemo svi. I mi ćemo gledati spotove koji najavljuju ovo veliko dešavanje u našem gradu, sada već tradicionalno. A mi vam pričamo o toj posebnoj školi, dakle, pokret škola trčanja. Sa nama je Veroljub Zmijanac koji će nam preneti svoje utiske i pričat ćemo o tome kako Beograđani sve više trče kroz ovaj grad. Dobrodošli. Hvala puno. Kako ste došli na ideju da pokrenete ovakvu školu? Pa, mi smo pre toga imali sajt o trčanju i onda smo u stvari videli da ljudi skidaju naše programe, čitaju ishrani, omršavljanje, uvek ta konotacija je trčan da bi smršao, a dosadno mi je. I onda smo suštinski videli da ljudima treba podrška. Iako postoji sve te informacije na internetu, mogu besplatno da se preuzmu, ljudima treba onako stručna podrška, neko ko je uloga trenera, neko ko će da ih vodi kroz taj proces, da ih mu odgovori na sva ta pitanja, joj, boli me ovo, ili... I da na kraju ih onako zajedno, svi zajedno izađu na trku i da završe trku koju su ciljeli, da li je to trka zadovoljstva sad na Beogradskom ili polumaraton ili maraton. Tako da nam je želja uvijek bila da pomognemo ljudima da stvarno dožive to fantastično iskustvo trčanja prve trke. I to je jedan takođe od načina na koji može da se ovo loše vreme, ako ga tako ocenimo, da se prolepša i ulepša. I dakle, trči se i po kiši, i po snegu, i po hladnijem, i po toplijem vremenu. Mi smo za 3 godine postojanja otkazali samo jedan trening. I to je bilo ono vanredno stanje minus 40 nešto pre par godina. Tako da mi volimo da kažemo, mi trkači volimo da kažemo, nema lošeg vremena, samo loše opreme. A neki ovako iskreniji bi možda rekli nema lošeg vremena, nego samo slabih karaktera. A u stvari ne. Stvarno možemo da trčimo u većini vremena. Nekad je jako, baš pada pljusak, taj trening možemo da odložimo, da trčimo sutradan, tako da, ali ovo vreme je recimo savršeno za obaranje svetskog rekorda sad. E sada, dakle, ovi dežurni, kako ih nazvaše naše prethodne gošće kukači, rekli bi, ma da, jeste, za sve nam treba, treba nam i trener za trčanje i za teretanu i treba nam i life coach i ne znam. S druge strane, dakle, sport je nešto što nas uči izdržljivosti i ja verujem, dakle, da vaša ta druženja su neka vrsta i životnog puta. Dakle, učite kako da savladate narednu prepreku u svojoj kondiciji. To je apsolutno tačno. Zato ja volim kažem, trčanje nije samo po sebi cilj. Možeš da radiš jogu, možeš da radiš crtanu, možeš da kuvaš, bilo koji hobi, ali nije samo po sebi cilj. I kroz trčanje stvarno učimo nekoliko dobrih stvari. To je recimo ta istrajnost. Šta je istrajnost? Znači, to je ono, donesem odluku, evo, ponedeljka krećem da treniram. To smo svi imali u životu. I stvarno mi tamo upišemo čas, sve. I onda prvih mjesec dana nas to sve drži super. I onda posle malo po malo, jao, imam puno posla ili jao, dosta sloboda. Razni izgovori, da. E, istrajnost je upravo to, znači, da se nastavi ta odluka i kada uslovi koji su nastali i kada je odluka doneta su promenjeni. Tako da, zato je škola trčanja tu jako dobra, jer imamo uvijek društvo, mi pravimo malo deljenja. Sad imamo prvo jedan, prvo dva, drugi jedan, znači bukvalno sve razredne trenere, razredne starešine. I onda ti kad recimo nekad odustaneš, tebe onda na Facebook grupi neko te pozove, kaže šta je bilo, ili imaš opravdani, tako da je napravljeno to sve kao igra. Upravo da se, jer svi jednostavno imamo to, da nekada nas poljulje nas nešto i da... Spremate se za ovogodišnji maraton? Da. Koliko će ljudi iz vašeg okruženja biti? Naše grupe je 205 ljudi, znači 108 polumaratonaca i ovo ostatak je ljudi koji su tek prvi put krenuli da trče, recimo moja mama i tu je naša zajednička prijateljica Aleks, znači trčeći trku zadovoljstva, to su ljudi koji su tek krenuli i posle 5 meseci su se spremili da istrče 10 km. A na Beogradskom maratonu je trče 5. Hoće njima sad tih 5 km biti onako fino, dakle, ko šale, neće biti... Da, oni su istrčali već 10 na treningu, tako da, znači, istrčali su krug oko Ade, to je 7700, istrčali su 10 km i ovo 5 će im biti ovako uživanje, slavljenje jednog pozitivnog načina života. Sad, volimo kažemo, Beogradski maraton je toliko prelep, jer to je retki dan kad se ulice... Znači, skroz su zatvorene za saobraćaj i jako neki kažu, jao, šta sad zatvaraju saobraćaj, veliki problem.
Beograđani su počeli da prihvataju to i da kažu ok, znamo kad je maraton, znamo da GSP ima promjenje linije. I tada u stvari Beograđani izlaze na ulice i svi onako bodre i onako tapšu i to je onako taj dan u stvari... Jedan pozitivan dan, dakle nema mesta mnogo za kritiku. Tako, slavimo svi, znači učesnici Beogradskog maratona su i trkači i organizatori, ali isto tako i navijači. Tako da uvijek treba pozvati sve Beograđane da izađu na ulice. Tako je, da bodre, da... U Sloveniji, recimo u Ljubljani, kad mi stalno putujemo, izađu sa transparentima, pa izađu porodice, skuvaju čaj, pa daju trkačima, znači ako dodaju, pa bacaju petaka, svi. Tako da to je jedno ovako slavlje. Da. Još jedno kratko pitanje za sam kraj, nemamo vremena više. Da li vidite, dakle, napredak, ne u ovom fizičkom smislu, dakle, kod ljudi sa kojima radite, nego u raspoloženju, u načinu pogleda na svet oko njih, dakle, od trenutka kada dođu na prvi trening, pa onda, dakle, pred sam maraton, na primjer? To je nešto što nas stalno inspiriše. Znači, nama kao trenerima škole trčanja ne bi bilo samo interesantno, a ti si završio. Zato mi kažemo, nismo atletski klub. Tu nema ono kao, ja sam prvi, svi ostali ste nebitni. Upravo se to dešava. Neverovatna transformacija se dešava kod ljudi baš u tom psihološkom planu. Jer u stvari šta se dešava? To su ljudi koji se skupljaju tih tri put nedeljno. I ta tri put nedeljno oni provode vreme samo u pozitivnom. Znači, isključeni od svega onoga što nas okružuje, politike, problema. I onda nešto još korisno urade za sebe, nešto vešto, nešto dobro. I onda se emotivno i psihološki stvarno događaju velike promene. Tako da mnogi ljudi se odluče, recimo imali smo situacije da se ljudi zaljube, da naprave neke lepe stvari, da promene posao, da naprave neke velike odluke. I tako da je upravo to poenta. Znači, trčanje nije samo fizička aktivnost, ima mnogo više od toga. Hvala puno na izdvojenom vremenu. Dakle, poštovani gledalci, 16. aprila na Beogradske ulici izađite, bilo da trčite, bilo da podržite ljude koji su vredno vežbali ovih meseci da izađu baš taj dan na svoj neki veliki, hajde da kažemo, podvig. Muzika.